Hteo sam da vas pitam, ako imamo strah kao jedan primarni osjećaj, neka suprotnost strahu bi bila sloboda, odnosno ljubav. Međutim, i sloboda je breme za sebe. Kako jedan savremeni hrišćanin treba i mora da se nosi sa slobodom? Ja se nekad malo šalio kada bismo, mislim i šala je izbilje, kada bismo razmišljali malo u današnjim nekim kategorijama i formama, mogli bismo reći da iz perspektive današnjeg savremenog sveta i Hristos i drugi apostoli, ali posebno Hristos i apostol Pavle, su bili neka vrsta motivacionih govornika. I to se vidi kod Hrista kada on kaže došao sam da nagovestim onima koji su slepi da progledati, onima koji su gladni da će biti nahranjeni, onima koji su ovakvi da će biti, ima ta jedan govor gdje on zapravo govori o tome da će oni koji su suštinski bez nade, da je onima došao da daje nadu i utehu. Kod apostola Pavla slično, kada se o njemu govori, da posle jedne njegove besede u sinagogi toliko se to dopalo da su rekli posle tih reči utehe moli su ga dođe ponovo da im pruži reči utehe. Dakle, ljudi žele, ukoliko su normalni, ljudi žele da čuju nešto će im dati uteh, što će im dati snagu, jer život po sebi je već dovoljno težak i komplikovan. Mračimo. Ne znam kome je to u interesu. Tako da, eto, to ovako za početak da malo, da razmišljamo o tome, dakle, da tamo gde se pojavljuje Hristos, gde se pojavljuje, gde se pojavljuje apostoli, to je ipak jedan prostor neke radosti i osjećaja slobode. Pa čak i to kad Hristos kaže, kad neko ga izleči pa kaže opraštaju ti se gresi, pa i to je vid slobode. Jer podrazumevati i razmišljati o tome kako je kada neko ima taj strašni osjećaj greha, koji ga pritiska i imati u vidu da iza tog osjećaja njegovog greha stoji institucija koja u ime Boga mu sudi i nameće zapravo tog greha. I sada dođe Hristos i kaže, op, oprašti se greh, to je da kao da je digao se njega onaj kamen ogromni, kamen milenijuma i vekova koji su uloženi u tu instituciju u judejskom svetu koja je trebala na neki način govori im šta je levo, šta je desno i da im dajete neke moralne postulate. Tako da i tu je jedna oslobodilačka dimenzija. Možda smo mi malo zaboravili, mi kao hrišćani govorim, svi mi, možda smo zaboravili tu novost hrišćanstva, ta novost hrišćanstva možda je najviše baš u tome, u praštanju. Sad, sloboda, naravno, to smo o tome može mnogo da se priča. Sloboda je nezgodna i nekad mi se čini da crkvena institucija zapravo štiti pojedinca. Onog pojedinca koji ne zna šta je sa svojom slobodom. I pošto ne zna šta je sa svojom slobodom, onda mu institucija, odnosno crkva mu daje određene savete, daje mu određena merila, određene norme, kako bi on mogao tu slobodu neku, u nekom periodu da projavi. Prema tome, sloboda je stvarno izuzetno teško breme i ljudi su uvek skloni da, ako je moguće, veru svedu na, sa bi modernim jezikom rekli, na 160 znakova, na Twitter. Dakle, da svedu veru na Twitter, pa da im kažete, slušaj, samo uradiš to i online si, odnosno spasen si. Tako mi to sad mogu da prevodimo. Zato što to onda označava da su stvari vrlo proste i vrlo jednostavne. Međutim, kao što znamo, nije tako. I sloboda podrazumeva velike izazove, podrazumeva da čovjek može i da pogreši. I da može i da nosi sa sobom i osjećanje greha i da nosi mnogo, mnogo problema sa sobom. A sve to opet na u sebi potencijal te nade. Ono što i kod nas postoji ta izreka. Što te ne ubije, što te ne slomi, to te ojača. Dakle, sve to u sebi ima nešto što ima potencijal da vas ojača i to jeste jedno. Tako da, teško je živeti sa slobodom, jer je sloboda zaista nedokučiva, ne znamo ni kud će da nas odvede, ni kako.
ali i mi moramo kao hrišćani i mi moramo biti tu pazljivi zato što svaki ljudski život je unikatan i u tom smislu ne možemo mi kao hrišćani nametati ljudima kako treba da se osjećaju, treba da misle i da i naše iskustva namećemo kao njihova. To je verovatno najpogrešnije što možemo da učinimo. Dakle, svako ljudsko iskustvo je toliko unikatno i svaka ljudska sloboda je u tom smislu onda jedinstveni put za svakog čoveka. I to je upravo, kako mi se čini, suština one priče o talentima, gde svako zapravo, iako dobije po svojim, kao što Hristos kaže, svakome dat talent po njegovim sposobnostima, ali mi vidimo na kraju priče da je svako prevazišao svoje sposobnosti osim onog jednog. On se zadržao na onim sposobnostima koje je imao da od jednog talenta napravi i da sačuva samo jedan talent. Dok su svi ostali prevazišli sami sebe, prevazišli su i one svoje sposobnosti koje su imali u potencijalu. I to je valjda poruka za nas hrišćane, kako treba da gledamo drugo ljudsko biće, što taj drugi čovjek treba da bude. Mislim, možda zvuči sad ovako i komplikovano i nezgodno, ali to je nezgodno sa hrišćanstvom. Ovaj, jednostavno je, pomisli čovjek da je jednostavno, zapravo je mnogo komplikovano. Ali u jednostavnosti svojoj, ono definitivno hrišćanstvo ne treba i što nije potrebno, to su robovi. Dakle, nije potreban neko ko biti samo poslušnik i ko će samo da sluša ono što mu se kaže i da prati to što mu se kaže, jer onda crkva više nije crkva, nego crkva postaje kolektiv individua koje zapravo više nemaju svoje ja i nemaju svoje mesto u ovom svetu, nego su samo blede kopije onoga što mi očekujemo od njih. Tako da, eto, izazov slobode je stvarno nezgodan. Je to, ali nije samo to izazov slobode, čini mi se, nego u hrišćanstvu postoji taj izazov ljubavi. A ljubav i sloboda su uvek nekako povezani. I još davno, davno, mnogi su pitali o tome koliko je teško čoveku da voli. I čak su neki govorili da čovek onemoćao da voli. Pa sam skoro čitao jednu knjigu u kojoj je jako lepo napisao, kaže, moj karakter je takav da ne mogu da volim, ali kaže, mislim da je, jer je to, kaže, nije prirodno, nije u prirodi. I kada razmišljamo, izgleda da je samo čoveku to svojstveno, da može i da voli. Tako da, to je još jedan korak onako više, to je ta sloboda koja prevazilazi. Inače, bio sam, da ne opterećam ljude koji gledaju, pošto znam da i to bio stres u toku vanrednog stanja, bio je stres ljudima, jer su stalno na televiziji se pojavljivali neki razni savjetnici i tako dalje, koji su govorili, pošto je sad vanredna situacija, sad je prilika da pogledate sve filmove koje nikad niste gledali, da pročitate sve knjige koje nikad niste pročitali. Što mislim je bilo pogrešno, jer su onda ljudi doživljaju još veći stres. Jer su onda pomisli, Bože, šta sad da radim? Propašće mi svaki dan u kome da pročitam makar 10 knjiga. Tako da ove knjige su postale kao, kao da ono, nosiš džak rompira, kao sad pročitaj 5 knjiga dnevno. Tako da je to bilo po meni pogrešno, ali ja sam iskoristio poslije neko vreme da pročitam neke knjige, ali ne baš tako neke najvažnije knjige u svom životu, nego šta mi je već došlo pod ruku. I onda samo simpatično, kao opet jednu, pošto i mi ljudi stalno imamo taj problem, stalno se mučimo sa hrišćanstvom, tako kažemo, da li je to zaista tako, da li je ovako, sumnjamo, postavljamo nova pitanja, to je sve svojstveno ljudima. Ali ono što mi je iznenadilo, da kroz sva ova dela koja sam sad u posljednje pročitao, koliko god u njima neko video možda da nisu, ne znam, nija umetnički jaka, da su vulgarna, da su ovako onakva, ono što ih prožima i što me jako iznenadilo i negde nadahnulo, jeste opet najnostavnija stvar, to je da svi oni u ovim delima
na kraju kada podvuku crtu, pate samo za jednom stvari, a to je ljubav. Dakle, nešto neverovatno ljudima. Neki potencijal, i valjda smo toga svi svesni, imamo taj potencijal, i da je najveća tragedija ako ne ostvarimo taj potencijal, tu mogućnost, tu eksploziju u nama, da možemo da volimo drugo ljudsko biće. Valjda samo u tome onda život dobija neki svoj smisao. Tako da, eto, ideali slobode i ljubavi, gledano, nešto čemu ljudsko biće uvek teže i ka čemu će, nadam se, težiti u budućnosti.